ako pet stranaka, Nova demokratska stranka Srbije, POKS, Srpski pokret Dveri, Srpska stranka Zavetnici i Narodna stranka, ako imamo dogovor u vezi s ove dve, ja bih rekao, banalne stvari s obzirom na situaciju, da ova vlast mora da ode i da ćemo u toj smeni učestvovati tamo gde je moguće i ne odrečit ću se svog našeg programa i naših suštinskih stvari i pozicija, onda što se mene tiče, što se POKS-a tiče, koliko sutra mi tu desnu kolonu imamo i moj potpis na toj koloni imate, nikakav problem. Ja mislim da je to najodgovornija stvar koja može da se uradi. I mi smo za to apsolutno otvoreni. I da se javno obavežemo na to. Šta to praktično znači? U razvlašćivanju vlasti ćemo mi učestvovati u saradnji sa ostatkom opozicije svuda gde je to moguće. Negde je to lakše izvodljivo, negde će to biti manje lako izvodljivo. Zato što su ogromne ideološke razlike između nas i takozvane proevropske i prozapadne opozicije.